Ukupno 1560 Subotičana pregledali su tokom prošle nedelje lekari u COVID respiratornoj ambulanti Doma zdravlja. Od toga je 922 bilo na prvom pregledu, a prosečno je dnevno potvrđeno novih 70 slučajeva zaraze koronavirusom. Prema bolnici smo stali isto intenzivno pacijente i to sa teškim kliničkim slikama. Bilo je dana kad smo stali preko 30 ljudi, 33, 32 nekad 20, ali u proseku je bilo to zaista intenzivno slanje. Vidi se čak i po ležećim pacijentima koje bolnica prima dnevno, tako da je bilo zaista, ne mogu reći da je išla kriva gore, ali da je zadržano to stanje od prethodne nedelje jeste.